I poi mi ljudi, evo nas na novom videu i danas, kao što možete vidjeti po naslovu videa, danas idemo do Ikea. Dakle, danas idemo do Ikea, tamo ćemo jesti, provesti ono dan i to, tako da snimat ću vam sve što tamo radimo i to sve, tako da ćete tamo sve to da vidite šta smo tamo radili, gde smo bili, šta smo sve obišli, šta smo sve videli i tako to. Da više ništa ne dužim i da više ništa ne otkrivam, vi obavezno ljudi bacite like, subscribe i kliknite to zvonce, a i možemo preći na ovaj video. Ljudi, stigli smo do Ikea i evo sa nama je tu poznati youtuber, co se delamo, što imate da kažete povodom toga što se poznati youtuber, što se pre nekoliko meseci preši 1000 subscribera? Pa ništa, evo crkli smo dok smo došli do ovde, zato što je jako bio dug i naporan put, jako smo putovali iz Novog Sada, ali generalno odužilo se, imao sam možda kada smo opet putovali iz Niša. Da, jako se odužio, evo nas napopak. I prvi put da me bole noge nakon putovanja, kada putujemo iz Niša do Novog Sada, 5 sati u kolima, meni nije problem. Ali ovih 20 sata, nekako si napravila problem, ne bole noge. Napokon smo sada sjeli da jedemo, sada ćemo ovdje da jedemo, kasnije idemo nešto da kupimo neke, ne znam, idemo da pogledamo malo kegu to, pa ćemo onda tamo kasnije uveče da idemo da se vratimo u kući, tako da sad idemo da jedemo, pa vam se javljam poslije jela. Gotovo ljudi, sad je sve bukvalno ovdje pojedno, dakle kao što ste vidjeli, sve bukvalno ovdje bilo onako puno, a sada je sve prazno. Jel da? Jel da? Ljudi, sad samo da vam pokažem kako izgleda terasa od ovog dela, kao i gdje se jede. Dakle, evo kako to izgleda, to tamo gdje se jede. A ovo je kao terasa, ono što se vidi iz Ikejinog restorana, tako da, da. U redu, ljudi, sada posle ručka idemo sada ovamo da kupimo, a to je sa nama opet, jeste jako, dobar dan. Snimite, kada ste za moj poslovni YouTube kanal. Dakle, danas, mislim, sada idemo da trenutno sada kupujemo nešto, da razgledamo celu ovu Ikeju, tako da, da, sada smo jeli, videli sve smo jeli i to, videli ste pogled, videli ste sve. Tako sada idemo da kupujemo nešto, da radimo, nemam nija pojma, tako da javljamo se najvjerojatnije kasnije ili negdje u toku. E da ljudi, by the way, njima uopšte ovdje u Ikeji nisu ista kolica kao i kod nas obično. Znate da se kod nas navikli da ovako tu ima i onda ima ovako kao one kao rešetke, neka korpa. Ali u stvari kod njih, kao što tamo možete vidjeti, kod nas, kod njih u stvari ima ovako. Dakle, kod njih možda ovako, kod njih su bukvalno totalno drugačija kolica, evo kako one izgledaju. Dakle, nemaju kod njih ova korpa, nego imaju kao možda se stavi ove kao njihove kese i to. I onda njima tu možda stavi da tu jednostavno stavljate stvari, a ukoliko ne želite da bude sa kesom, možete ovako skloniti kesu i onda da budu ovakva kolica. Kad pogledajte kako su ta kolica, malo su čudnija i drugačija nego na što smo mi navikli potpuno. Ljudi, mene cijelo sve ovo, bukvalno ne znam za vas, ali mene sve ovo bukvalno posjeća, pogledajte, ako imate ove kao stvari, ovo vam sve pokazuje bukvalno kako bi izgledala vaša soba, kako bi vi volili da izgleda vaša soba i tako to. Ali zašto mene bukvalno sve ovo posjeća na neke razne svetove
za snimanje. Bukvalno kao ovo jedna velika, mislite da je ovo sve velika zgrada i da je sve ovo bukvalno kao svi drugi kao delovi, bukvalno setovi za snimanje, bukvalno kao ovo se od neke snima, je ono 500 filmova, bukvalno u jednoj velikoj zgradi, neka bukvalno sve tako izgleda. Evo ljudi, tipa ovo deluje kao neki set za snimanje, dakle otprilike pogledajte. Ili ljudi tipa ovo, bukvalno, da li biste vi nekad rekli da ovo u stvari nije neka soba, da bukvalno ovo nisu pravi zidovi, pogledajte ljudi kako sve to je. Bukvalno kao neki mali setovi za snimanje, a da nije ovo prava soba, možete vidjeti gore. Aj ljudi, prosto da je ovdje izlaz i da je tamo ostali kao delovi od prodavnica, tamo je dole, mislim tamo je kuhinja, tako da, jedno soba. Ljudi, pošlo nekoliko sati kako vam se nisam javio, dakle ovdje smo već neki četiri, pa možda neki četiri sata, dakle dugo smo se ovdje zatražali, tako da sad idemo na selo i tako radimo se napolje zašto ovdje velike buke. Dakle, evo ljudi, čisto da vas uvedem u malu situaciju, sada je ovdje napravljen mali zastoj zato što smo mi kupili, dakle mi smo kupili ovu jednu ovakvu torbu, ali mi umjesto da uzmemo jednu, mi smo greškom uzeli dve, tako da smo sada ovdje u ovom kao odeljku gdje se vraćaju kao te sve stvari, oštećene i ako ste duplo tako kupili kao mi. Dakle, mi smo kupili duple, dakle dve ove torbe, trebali smo samo jednu, tako da smo sada ovdje čekamo, ne znam koliko ćemo dugo da čekamo. Tako da ono, vidjet ćemo, dakle ne znam koliko možete vidjeti, napolju je sad potpuno pao mrak. Dakle, ovo kako smo, kada smo došli, bukvalno bio je dan, sve dana, bilo vruće i sve to, a sad kako smo izašli napolje, odmah je noć. I tako su namjerno te prodavnice napravljene, bez pozora, bez ičega, kako vi ne biste vidjeli da je u stvari prošlo puno vremena, a razumete i to, nego kako vi mislite da je ono prošlo recimo pola sata, ne dva sata, razumete, i kako bi vas ta prodavnica duže zadržala, upravo zbog toga, dakle, i IKEA ogromna, dakle, da vas posavete. Ako nekad ulazite ovdje u ovu IKEA-u, dakle dođite ujutru, zato što verujte mi ima da se zadržite. Zato što vas on samo, zato što vas to bukvalno samo manta po celoj toj prodavnici, plus ima dva ogromna sprata, tako da obavezno, i plus ako hoćete ovdje da jedete to, isto vam treba, pošto čeka red i to, tako da obavezno, ako nekad dolazite ovdje, obavezno dođite ujutru i to vam jednostavno moj savjet, dakle redite sve napolju, pao mrak. Mislim da ovdje čekamo tu, ne znam koliko ćemo se dugo ovdje trenutno zadržati i to, pa vam se najverovatnije javljam, ne znam, javljam vam se kasnije ako se nešto desi. I da, nisam vam rekao, odmah posle ovoga kad ovo završimo idemo kući, zato što je već negde, sad ću vam reći koliko je tačno sati. Sad vam je pa blizu 8, bukvalno par minuta do 8, tako da idemo odmah posle ovoga kući i da ne znam koliko me samo čujete jer sad sam primetio da malo više pričam. I taman dok mi dođemo kući to neki sati po vremena, to će bukvalno dođe pola deset, tako da, da, javljamo se na kraju ovog dana ili ne, javljamo se kasnije, znači da vam se javljamo, nešto kuće ljudi, dragi, aj čao. I evo ljudi, evo sad izlazimo, evo ga opet ovo što je tu bilo na početku, mislim ne znam da smo tačno mi ovdje izlazili, tu je ovdje, da, bukvalno tamo smo proveli jedno 5, dobro ne možda 5 sati, ali tako 4-5 sati smo proveli i bukvalno napolju je mrak. Evo ga ta ideja, mislim IKEA zna ko je tu bio na početku kad je bio dan, a bukvalno sada je mrak, bukvalno čekajte, imamo ovo za svoj YouTube kanal da snima, da klimate to, da se da gledate, da vidite i na, sve na njegovom YouTube kanalu i o preseljenju sada i o ovome, ako obavezno pogledajte njegov YouTube kanal, to se idemo, imat ćete u opisu ovog videa. Dakle, bukvalno sada je pao mrak, to što sam već rekao, idemo kući zato što je već 8 i ono već je kasno i to, i sve, rekao sam to, već nekih sat i po vremena do kuće, tako da će ti već biti negdje pola 10-10. Ništa ljudi, pošto je došlo do kraja ovog dana, dakle sve ovo, pošto nemam više šta da vam kažem,
želim ovde da, da odjavim ovaj video. Znam da vam u svakom bukvalnom videu od onog preseljenja pa sve do ovde vam bukvalno uvek pričam da mi pišete neke ideje što želite vidjeti sad u Novom Sadu. To ću sad da vam kažem, dakle da, pogotovo zato što je sada još raspušten neki nedelju dana, pa ako želite nešto isto tako na snim da idemo negde, da vam to snimim. Tako da, mi se vidimo u nekom sledećem YouTube videu, a do tada veliki pozdrav i ćao!